Dobro jutro, poštovani gledalci, 10 časova, kanal Naše Balkan televizije, emisija Uz jutarnju kafu, petak 13. I za sve one koje su sujeverni, treba da ostanu kod kući da gledaju Našu Balkan televiziju, a i oni koji nisu sujeverni, takođe isti savet. Ostanite kod kuće i gledajte Našu Balkan televiziju. Na sam početku ću vam predstaviti mog prvog gosta za danas. To je čovek o kom se prethodne nedelje malo više pričalo nego inače, a inače se priča. Gospodin Ivan Simić, advokat sa mnom u studiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. I želim vam lep ovaj dan, petak 13. Ja, kao što vidite, nisam sujeveran, što ne preporučujem i našim gledalcima da budu sujeverni, ali im svakako preporučujem da gledaju Našu Balkan televiziju. Da, ste se lepo nadovezali na moju najavu. Gospodin Simić, ja rekoh, o vama se vazda priča, ali nekako prethodne nedelje pričalo se više nego inače. Za one koji ne znaju, bilo je jedno vaše uspešno gostovanje na RTS-u, možemo slobodno da kažemo, koje je, nažalost, prekinuto zbog netolerancije i nedovoljnih argumenata gospodina koji se nalazi od tih do vas. To je neko moje lično mišljenje, ali i mišljenje mnogih drugih. Evo, čitala sam jedan članak u Novostima. Volila bih da to prokomentarišem. Pa, trenutno se, da kažem, u javnosti vodi rasprava oko zakona o besplatnoj pravnoj pomoći koji treba da bude implementiran u naš pravni sistem. I prosto tu se koplja lome, pre svega između tih nevladinih organizacija koje žele da imaju monopol, odnosno koje žele da pružaju tu besplatnu pravnu pomoć, iako sama reč nevladine organizacije u sebi nigde ne sadrži bilo kakav prefiks niti prerogativ pružanja bilo kakve pravne pomoći. Ako imamo u vidu da su nevladine organizacije možda, da kažem, ne znam kako bi ih i nazvao, jer one nisu institucije. Nevladine organizacije jesu udruženja građana, pravno, formalno. Tako se registruju agencije za privredne registre. Znači, to su udruženja građana, eventualno neke fondacije i tako dalje. Ali njihov nesrazmeran uticaj u društvu, kad kažem nesrazmeran uticaj, obzirom da su oni poslednjih 17-18 godina imali nesrazmeran uticaj u društvu u odnosu na poverenje koje su uživali kod naših građana. Međutim, dolazi do nekog ujednačavanja, odnosno njihov uticaj u društvu počinje lagano, još uvek nije potpuno izbalansiran, daleko je od potpunog balansa, ali počinje da biva izbalansiran, odnosno počinje da se balansira u skladu sa njihovim stvarnim poverenjem koje uživaju kod građana u našem društvu, odnosno u našem pravnom sistemu, odnosno u našoj državi. Svesni svega toga, pojedinci, odnosno predstavnici nevladinih organizacija, žele da se uključivanjem u pružanje besplatne pravne pomoći, koja sama po sebi nije besplatna, ona je i tekako platna za one koji su pružaoci te platne pomoći, ali je besplatna za primaoce, odnosno ugrožene kategorije društva, žele da se rehabilituju i vrate u naš društveni, odnosno pravni sistem i da na taj način jednostavno sebe negde vrate u igru, da pojednostavim našim gledaocima. Ali svi znamo da nevladinim organizacijama niko ništa apsolutno ne veruje. Oni kada izađu i nešto javno govore, izuzev jedne apsolutne manjine koju možemo smatrati aparhidom, jer je to apsolutna manjina. Ta manjina se ne meri čak ni u procentima, nego u promilima koja podržava njihove stavove, odnosno koja podržava ono što oni propagiraju, a ta podrška opet se ne zasniva ni na kakvim uverenjima, ličnim ili kolektivnim, već se isključivo zasniva na interesima koje pojedinci imaju sa predstavnicima tih nevladinih organizacija. I sada, prosto one kroz zakon o besplatnoj pravnoj pomoći žele da rehabilituju svoj društveni uticaj i to je ono što javnost treba da zna, odnosno i što javnost mora da prepozna. I upravo ta vidljivost njihovog pokušaja, odnosno pokušaja rehabilitacije njihovog društvenog uticaja, jeste nešto što oni žele da prikriju. Zbog toga je, da kažem, i ta emisija prekinuta, jer sam ja prosto, kao i uvek, morao da stvari nazovem pravim imenom. Dobro. Zašto je to gospodinu Gajinu smetalo? Mada vidim da on nije želeo da daje izjave, a da li možete da pretpostavite zašto bi to njemu zasmetalo, taj vaš stav? Pa prosto, pazite, vi znate kako nevladine organizacije funkcionišu i kako istupaju u javnosti. Kada god ne mogu da se argumentima suoče sa nekim sagovornikom, odnosno kada god je neko spreman
i kada se pripremi i kada ne mogu da mu pripišu bilo kako, da ga na bilo koji način diskvalifikuju, da li ne znam nekakvim pričama, ne znam, te si ratni zločinac, te si ovo, te si ono, te si ratni profiter, te si tajkun, te si ne znam ti ni ja šta, znači dobro, kad jasno. God ne mogu da te diskvalifikuju, ako ne mogu da te diskvalifikuju drugačije, da te diskvalifikuju drugačije, oni će pokušati da te diskvalifikuju da si ne znam agresivan, da si nepristojan, da si primitivan. Znate, ja sam imao čak i tamo, su mi kolege javljali po Twitteru, pa su se neki, da čak i kažem, neke moje kolege, petokolonaši, kako su ih nazvali, kako ih je većinska advokatura nazvala, koji prosto također žele da svoju karijeru grade pod mentorstvom nevladinih organizacija, pa su pokušali da na neki način odbrane neodbranjivo, pa da podrže to nepristojno ponašanje, ali su prošli kako su prošli advokature. Da li hoćeš li više ili hoćete li više da učutite? Ja ne znam da li postoji nepristojniji odgovor, odnosno rečenica koju neko može na televiziji da izgovori nekom, osim psovki. A pri tome je to profesor koji treba da... Dobro, ne objasnili ste vi kakav profesor. Profesor, da. Profesor koji treba da edukuje, odnosno da obrazuje studente. Dobro. Evo, objasnili smo šta se zapravo dogodilo, šta je cilj. Vi zaista apelujete, evo, ako vratimo, da kažemo, uslovno rečeno, film 6 mjeseci pa i više unazad, ova priča tek sada dobija... Najmanje godinu i pol, da. Tako, godinu i pol dana. I sada se zapravo dešava ono na šta ste sve vreme vi upozoravali. Jeste. Upravo to. Također postaje vidljivo da pojedinci iz advokature itekako blisko sarađuju sa nevladinim organizacijama, zbog toga su i tražili da se ja na neki način učutim, da bi oni mogli da implementiraju taj dogovor koji su tajno postigli sa nevladinim organizacijama. Dobro. Ali pazite, ovdje nije pitanje advokature. Ovdje je pitanje građana. Jasno. Znači, ja apsolutno nemam nikakav niti lični, niti ekonomski interes od usvajanja tog zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, ukoliko bude usvojen na takav način da će besplatna pravna pomoć biti pružena efikasno, kvalitetno i stručno. Ja lično, niti velika većina mojih kolega nema nikakav interes. Dobar. Ali građani kao građani, treba da sami da procene i da znaju da li više veruju u advokaturi, kakva god da je, iako se vrlo često ovdje jave gledalci i kažu vi advokati ste derikože i tako dalje. Ali svakako će advokati doslednije, istrajnije, časnije i čestitije zastupati kategorije društva kojima je potrebna besplatna pravna pomoć nego nevladine organizacije. Ja sam uveren da je to nesporno i da ne postoji ni jedan građanin u ovom društvu koji će izabrati da ga zastupaju nevladine organizacije, pa da kasnije kao podizvođače angažuju advokate. Znači, apsolutno sam siguran i uveren. Prosto nije logičan put, je li tako? Nije logičan. Zašto bi se neko umetao i bio posrednik? Znate, imamo tačku A, imamo tačku B. Imamo građane kojima je potrebna besplatna pravna pomoć. Imamo tradicionalne pružaoce besplatne pravne pomoći. Zašto bi mi imali tu nekakve nevladine organizacije koje trebaju da rehabilituju svoj posrnuli društveni uticaj, kako sam već i rekao, ponovit ću ponovo, pa onda oni trebaju da budu... Na uštrb građana. Pa onda oni trebaju da budu spona. Da ne govorimo još da će na taj način oni moći da pomoćno finansiraju svoje aktivnosti, odnosno svoja djelovanja. Jer pazite, ja nemam ništa protiv tih nevladinih organizacija. Nisam neko ko je ekstreman i ko se zalaže da se zabrane i tako dalje, ali... Da se ne jača njihov uticaj. Ali njihov rad mora da bude vidljiv i mora da se naziva pravim imenom. Znači, prosto oni propagiraju određene prikrivene političke interese, prikrivene političke poruke i oni to plasiraju na jedan vrlo perfidan način. Takvo delovanje je negdje, da kažem, došlo do kraja. Jer vi prosto ne možete više da manipulišete niti javnošću, niti stručnom, niti laičkom javnošću nekim svojim pričama da sebe predstavljate kao nekakve, ne znam ti, eksperte, ne znam ti ovo, ne znam ti ono, kada u stvari je jasno da vi zastupate nečiji tuđi interes. I da vaš cilj jeste potpuno suprotno od onoga što vi deklarativno propagirate. Prosto zna se šta je cilj nevladine organizacije, neki ih zovu i antivladine, to je, da kažem, jedan vrlo zanimljiv sinonim, ali prosto građani, vraćam se opet na građane, naši građani u čijem interesu ovaj zakon treba da bude donet, moraju na kraju krajeva i oni da budu konsultovani. Neka se izađe, pa neka se pita svaki građanin da li želi da mu nevladine organizacije pružaju pravnu pomoć ili profesionalci stručno, efikasno, dosledno,
i onako kako pravna pomoć treba da se pruži. Još jedno pitanje o nevladinim organizacijama, pa ćemo se onda baviti malo i građanima. Izneli ste podatak da Srbija ima najveći broj nevladinih organizacija. Uz Kongo i Crnu Goru. Uz Kongo i Crnu Goru. Šta nam to govori? Pa to opet zabrinjava. Na mene najviše zabrinjava što postoji ti nekakvi tajni dogovori, znači faktički predstavnici advokature koji nemaju apsolutno nikakav kapacitet ni legitimitet da pregovaraju. To treba da zna i Ministarstvo pravde i svi oni koji sa njima pregovaraju, da oni nemaju kapacitet. I oni, pri čemu oni stvaraju također jedan privid lojalnosti, pazite, privid lojalnosti, da tako kažem, državi. Jer mi imamo, da kažem, podvojene predstavnike u advokatskoj komori Beograda, gde su jedni, da kažem, stvaraju privid lojalnosti državi, a drugi su, da kažem, politički oponenti. Međutim, ja koliko vidim, niti ovi koji stvaraju privid da su lojalni državi, ni na koji način nisu opozvali nikada javno ove koji, da kažem, isto zloupotrebljavaju advokatsku komoru kada žele da pošalju pojedinačne političke poruke. To radimo samo mi koji nismo svrstani nigde, niti u jedan klan. Nigde. Niko nije opozvao tu neku tribinu koja je navodno održana gde je trebalo da se stvori privid i gde je jedan medij također preneo da su advokati stali uz pravosuđe. Nije tačno. Ta tribina je bila jedan skup gde je bilo najmanje advokata, gde je najviše bilo predstavnika tog udruženja tužilaca Srbije za koje ste mi svojevremeno pitali da li je moguće da napreduje tako niste njihov član, pa sam ja da kažem se ja zainteresovao za tu temu, pa mogu da kažem da ste bili vrlo verovatno i u pravu. Bilo je najviše predstavnika tih, da kažem, sudskih i tužilačkih organizacija, a najmanje advokata. Ali nisam video da su ovi koji sebe žele da predstave da su navodno lojalni državi, deklarativno javno, a u potaji rade potpuno druge stvari, da su opozvali, odnosno da su na bilo koji način demantovali taj skup kao skup apsolutne podrške advokata kolegama iz pravosuđa koji se zalažu za to takozvano nezavisno i samostalno pravosuđe koje treba da bude, koje ne sme da potpadne pod politički uticaj navodno ustavnim amandmanima koji se odnose na pravosuđe. Tako da, ono što sam ja govorio, a što vi jako lepo primećujete, zbog toga me i raduje da uvek sa vama razgovaram, odnosno da budem vaš sagovornik, jeste da u samoj advokaturi koja broji 9.500 ljudi, da su i jedna i druga struja direktno pod uticajem nevladinih organizacija. I jedna i druga. Ja sam to uvek govorio, zbog toga smo imali, tako kažem, jednu vrlo čudnu situaciju da legalno i legitimno izabrani predstavnici svoje mesto ustupe onima koji su svojevremeno ušli u advokatsku komoru tako što su razvalili vrat. Juče o tome pričao gospodin Marko Nicović baš u ovoj emisiji. Jeste. Znači, i jedna, kada govorim, ali neću, samo želim da napomenem, da neću da kažem da svi ljudi koji su, koji čine sastav, da kažem, predstavnički sastav, odnosno koji su predstavnici u tom upravnom odboru koji je izabran na legalnoj i legitimnoj skupštini, ne mogu njih sve da podvedem, da kažem, pod kolege, odnosno pod ljude, pod lica koji su pod direktnim uticajem nevladinih organizacija. Ali ako se malo zagrebe po Twitteru, pa vidite ko podržava, ko se deklarativno zalaže za građane, jer pazite, priča o advokaturi apsolutno nema značaj, nema smisla ako se advokatura ne bori za interese građana. Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći mora da bude ustanovljen, odnosno mora da bude donet u interesu građana, a ne u interesu nevladinih organizacija. I to oni koji pregovaraju i prave ustupke, odnosno trguju, da kažem, negde u potaji i iza leđa i advokature i građana treba da znaju. Da li ako postoji nekakav interes da se u ovom društvu nevladinim organizacijama izađe u susret, ako su one zadužile ovo društvo i ako je, da kažem, to također neka neminovnost, ako mi to moramo da prihvatimo... Morali na ovaj način. Da, neka nam se kaže, znate, moramo da im damo da pružaju besplatnu pravnu pomoć. Advokati koji budu želeli da budu njihovi podizvođači, koji budu želeli da svoje dostojanstvo bace nekome pod noge, neka izvole, neka to urade, mada prosto to apsolutno nema nikakve logike. Svaka advokatska komora ima kapacitet da napravi spisak kolega. Ja sam siguran, znate koliko sam dobio i poruka i pisama i poziva i mladih, ne samo mladih, nego i starijih kolega koji su voljni i spremni da se uključe u pružanje te takozvane besplatne pravne pomoći. Bez obzira da li će tu biti nekakva adekvatna ili neadekvatna nagrada. Prosto su spremni
Znate koliko mladih kolega ima koje su ko zapete puške ušlo u advokaturu i koji hoće da se uključe, da kažem, u pružanje te besplatne pravne pomoći da bi prosto se i profesionalno ostvarili, a ne samo materijalno. Jasno. Pazite. Dobro, vi ste dobro objasnili to. Rekli ste da advokati već pružaju besplatnu pravnu pomoć kada vas, evo, ja pozovem pa vas pitam, gospodine Simiću, da nemam ja nikakve protekcije u odnosu na bilo koga drugog ko bi vas pitao. Koliko gledalaca se uključilo, koliko puta smo im, da kažem, ono koliko smo mogli pomogli. Znači, koliko smo mogli. Pa evo dve godine unazad, neka ste bili svake druge nedelje, pa neka računa ko hoće. Pa, neka računa i u emisiji koja je bila ranije na ovoj televiziji Pravom u centar, koliko smo dali besplatnih pravnih savjeta, a ne zato što sad želimo od sebe da na bilo koji način nešto ovde promovišemo, već prosto, pazite, biti advokat je ipak, kao i lekar, jedna malo drugačija profesija u odnosu na neke druge standardne profesije u ovom društvu. Pazite, ako ste advokat, ako ste lekar, vi imate jedan pojačan stepen odgovornosti ne samo prema sebi, već i prema građanima. Tačno. Lekar leči ljude i drži na neki način i zdravlje i život svojih sugrađana u svojim rukama. Advokat, sa druge strane, možda ne toliko odgovorno kao lekar, ne drži njihov život, ali drži njihovu pravnu sudbinu, nekada njihovu slobodu, nekada njihove imovinske interese koji su toliko snažni i toliko jaki da prosto ta odgovornost koju nosi svaki advokat u obavljanju svoje delatnosti, odnosno lekar u obavljanju svoje delatnosti, ni na koji način ne može biti nadomešćena uvođenjem nekakvih novih instituta u naš život, društveni, pravni sistem, tako što ćemo ustanovljavati nekakve eksperimente. Vidjeli smo šta su doneli pojedini eksperimenti, pa imamo, da kažem, i licemerje, upravo i tih predstavnika pravosuđa koji nikada se nisu usprotivili zakonima koje taj parlament donosi, a po kojima oni sude. Pa onda smo samo mi pojedinci ovdje, pa nekada ispadamo i smešni zato što kritikujemo zakone koji se donose u parlamentu, pa po kojima, da kažem, predstavnici pravosuđa i tužilaštva postupaju. Nikada niko od njih nije izašao da kritikuje neki zakon. Iako će vam uvek reći, ali ne javno, nego negde, da kažem, dok čekate da se javno izrekne neka presuda ispred sudnice i tako dalje, pa kada kolegijalno razgovarate, pa će vam reći možda nekad neki svoj stav u hodniku ispred sudnice, ali nikada niko javno neće reći ne valja taj zakon. Međutim, kada se dovede do toga da parlament treba da bira one ljude koji će direktno da odlučuju da li će neko napredovati ili neće napredovati, iz nižeg u više tužilaštvo, onda je to problem. Onda je to politički uticaj. Znači, nema političkog uticaja kada se donose zakoni po kojima postupate, ali ima političkog uticaja kada taj isti parlament treba da odlučuje o tome da li ćete ili nećete, napredovati. Nego to mora da ostane u uskom krugu pravosudne elite koja je danas i tekako podložna. Dite kako podložna različitim uticajima, verujte. I dan danas, i uvek je i bila. Prema tome, kogod da je u poziciji da bira i odlučuje o napredovanju sudija, znači ta pravosudna elita, odnosno samo pravosuđe, je vrlo podložno različitim vrstama uticaja. Toga moramo da budemo svesni. Hvala na ovoj iskrenosti. Što pozicionih, a što i opozicionih političara. Zaista? Da. Jer ja sad, evo, spremam se, samo ako budem dobio saglasnost od svoje stranke, da javno objavim jednu odluku, odnosno da javno objavim jedan postupak koji je, da kažem, nešto što se kosi sa svim aksiomima pravne struke i nauke. Gdje Viši sud u Beogradu donosi odluku veće Višeg suda po žalbi na privremenu meru koja je potpuno suprotna u odnosu na odluku koju je apelacioni sud doneo postupajući po žalbi na presudu. Pa čekajte, je li niži sud u hijerarhiji viši stariji od apelacijonog suda? I je stranka političara, ako sam vas dobro razumela. Jeste stranka, jeste. Pretpostavljam opozicioni, čim se dešavaju takve neke... Opozicioni, ali očigledno i tekako uticajan u pravosuđu. Važan, jasno. I tekako uticajan u pravosuđu. Jer odakle to odjednom sud ne veruje Gradskom centru za socijalni rad? Od kada? Kako u svim drugim situacijama, u svim drugim predmetima, za sve druge građane je mišljenje Centra za socijalni rad amin zakon? Tako je. A kada je u stranka političar, onda je tu mišljenje centra neprihvatljivo.
Pa viši sud zauzima jedno kreativno mišljenje, ja bih voleo samo da dođemo u poziciju da ta odluka bude dostupna i stručnoj javnosti, i stručnoj javnosti pa da vidimo. Pri čemu je ta odluka potpuno suprotna odluci apelacionog suda, koji je u hijerarhiji neposredno viši sud. Po čemu se tu radi? A da ne govorimo o tome da pojedine sudije na neki volšeban način su uspevali da se izmaknu, da ne odluče po žalbi na tu privremenu meru. Pa su iznalazili načine. Znači, očigledno postoje različite situacije, različite anomalije u našem pravosuđu. I to je ono čime trebamo da se bavimo. Ja uvijek govorim o tom pravosuđu zato što se svakodnevno susrećem sa svim tim stvarima. Ne govorim o drugim stvarima, govorim o tim nevladinim organizacijama zato što je njihov uspjeh. Juče sam imao situaciju da nekakva nevladina organizacija dođe da bude javnost na suđenje. Sudnica, znate kolika? Kao što je ovaj naš sto. Dobro. I oni su došli da, kaže, mi smo došli da budemo javnost. Dobro. Poslednje da vam kažem. A da li je to dozvoljeno? Pa i da, jest. Pa što im onda zamerate? Pa ne zameram im, ali ako suđenje traje 7 godina, dobro, i sad su došli. Da, i ako traje 7 godina, i ako mi u sudnici nemamo gde da sednemo, pa mi advokati treba da stojimo da bi javno sedela, ili stranke treba da stoje da bi javno sedela, onda je, nemam ja ništa protiv. Jesu oni možda došli po nekoj ličnoj osnovi, pošto su vidjeli da ste ih napali? Ne, oni nisu došli. Jeste sigurni? Ne, čak su i rekli, došli smo da pružimo podršku jednoj od stranaka. Ja kažem, pa dobro, dajte neka onda uđe. A to nije bila vaša stranka? Ne, sve jedno. Ali neka uđe i to u zapisnik. Da vam kažem, ja volim kada je javnost prisutna. Javnost treba da bude prisutna i da je sreće. I da je sreće. U svakoj sudnici treba da postoji audio i video snimanje. Eto, ako išta želim da u svakoj sudnici bude zastupljeno audio i video snimanje, da se uvek može reprodukovati kako je sudija ili tužilac postupao u određenoj stvari. Šta je uneo u zapisnik? Da li je uneo u zapisnik ono što su stranke rekle? Ili nije? Ili je to reprodukovao na način koji nije verodostojan možda onome što su stranke rekle? Tako da, ako ja lično i šta želim i za šta se zalažem, jeste da u svakoj sudnici ta transparentnost. Javnost nije spora, nemojte da me pogrešno razumeti. Ali malo mi onako nekako, znate, ako predmet traje 7 godina pa se zaključuje tamo, ne znam, glavna rasprava, pa dolazi predstavnik neke tamo nevladine organizacije da pruži podršku. Znate, danas smo svi žrtve. Samo da vidimo postoje li žrtve nejednakog postupanja u pravosuđu. Ja očekujem da upravo predstavnik Ministarstva pravde koji je rekao, i verujem, ja mu stvarno verujem, da je rekao da neće moći u jednoj situaciji meni ovako, a tebi ovako da se sudi, ja očekujem da upravo to bude ključni zadatak naših predstavnika, odnosno ljudi koji rukovode našim pravosuđem, bilo u Ministarstvu pravde, bilo u Visokom savetu sudstva, bilo u Državnom veću tužilaca, bilo u Vrhovnom kasacionom sudu, odnosno Republičkom državnom tužilaštvu. Hajde da vidimo kako je moguće da kada je stranka političar, onda se ne važi mišljenje Centra za socijalni rad. I jedno, i drugo, i treće. Pa se ne važi odluka apelacionog suda. Pa se privremenom merom konvalidira ona odluka, prvostepena presuda koju je apelacioni sud ukinuo na relaciji osnovni sud, viši sud, koji su i jedan i drugi u hijerarhiji ispod tog apelacionog suda. Znate, ali onda ćemo svi reći, sudije su nezavisne u svom radu. Kada god napišete kada ukažete na nešto što predstavlja anomaliju, uvek dobijate identičnu povratnu, da tako kažem, informaciju. Sudije su nezavisne u svom radu. Pa šta ćete da radite sada? Evo, nepravilnost očigledno ja kao laik mogu da primetim. Pa šta ću, sad čekat ću stav svoje stranke pa ćemo vidjeti da li ćemo... Ja mislim da javnost mora i treba da zna. Pa neka sama procesa. I stručna javnost i obična javnost. Da mora i treba da zna. Da bude upoznata sa svim detaljima, na primjer, tog postupka. Pa da vidimo. Znači, pa da vidimo da li postoje neke nevidljive niti u čitavom to, možda i ja nešto ne mogu da sve to da sagledam. Pa da, posumnjam da je tako, ali... Možda sam i ja subjektivan, znate? Možda sam i ja subjektivan, možda ja stvarno vrlo subjektivno doživljam sve svoje predmete, pa kad vidim nešto što pročitam, pa dok to čitam, ja se pitam da li sam ja stvarno završio, da kažem, da li struka kojom se bavim, ali stvarno ja išta znam o tome, možda ja stvarno o tome ništa ne znam. Pa ta neka sudija koja je preključena napredovala,
Pa je prekjuče, pa kaže, ne, to što ima presuda suda koji je neposredno viši od suda u kome ja postupam, to nema nikakve veze. To što se, verujem na reč stranci. Sve verujem na reč stranci. Drugoj stranci ništa ne verujem na reč. Verujem na reč samo jednoj stranci. Šta je to, subjektivni osjećaj? Pa ne, ali pazite, i to znate ko? Onaj sud koji nema, koji ne postupa neposredno. Kod koga, to je žalbeni sud. Kod njega nije načelo neposrednosti. Taj nije ni video stranki. Nego je on iz spisa predmeta procijenio da treba da veruje samo jednoj stranci na reč, drugoj ne veruje. Ajde, to je u redu. Ali ne veruješ ni Gradskom centru za socijalni rad. Od kad to? Kada se ljudi izbacuju iz stanova na 48 sata, na 48 sati ili na mjesec dana, tada je mišljenje Gradskog centra za socijalni rad u redu. Da, da, ostaje bez deca između ostalog. A kada centar preporuči da se neki političar treba lišiti roditeljskog prava u delu, ne u cijelini, u delu, a onda to ne važi. Onda mišljenje centra nije dobro. A to što je neposredno viši sud odlučio u jednom delu te odluke potpuno drugačije od vas, ni to nema nikakve veze. Pa dobro. Okej, e, to je, ako, to su problemi kojima struka u pravosuđu, odnosno u sudstvu i u tužilaštvu, mora i treba da se bavi. Ne može, i ja želim da verujem predstavniku Ministarstva pravde koji je rekao, neće više moći tebi ovako, a meni onako. U istoj činjeničnoj i pravnoj stvari. Ne može sud u Čačku da sudi na jedan način, sud u Zrenjaninu na drugi. U nekim stvarima koje trebaju da budu aksiom. Koje su, da kažem, identične. Eto. Hajde, ostaje da verujemo i vi, a i ja, zašto da ne, kao građanin, važno mi je to. Pa da vam kažem... Da verujemo na reče. Sad, da li će to tako zaista biti, gospodine Simiću? Ako izgubimo veru, prestaćemo i da postojimo. A na nama je da... Mnogo je važno koga verujete, znate. Pa i to je tačno, ali prosto morate verovati. Ja ne verujem, ja nikada ne personalizujem. Nikada me niste čuli da nikada personalno nisam nikada ni rekao da nekome verujem niti da nekome ne verujem. Ja verujem u institucije, verujem u sistem vrednosti i to je ono što ja verujem. Ja verujem u sistem vrednosti za koji smatram da može da se i ustanovi, da se rehabilituje u našem društvu i ja prosto u to verujem i želim da verujem. Iako me naravno svakodnevnica demantuje vrlo često. Ali ako prestanemo da verujemo, mislim da ćemo prestati da postojimo. Ono što vi i ja možemo da uradimo jeste da eto ovde ukažemo na neke stvari. Pa ako nas neko čuje i ako nas neko, da kažem, uvaži, možda će, da kažem, i proveriti ono o čemu mi govorimo ovde. Možda će se za to zainteresovati. Pa i to je nešto. U svakom slučaju razgovor nećemo prekidati. I to je nešto. Tako je. To je veliko postignuće, da vam kažem. Da, da. Gospodine Simiću, volila bih da prokomentarišemo i presudu doktoru Vojislavu Šešelju, obzirom na to da ste bili gost u ovoj emisiji, ako se dobro sećam, a sećam se, na dan kada se zatvarao Haški tribunal. E sada znamo svi, jel tako, kakva je presuda, da je preinačena prvostepena presuda, da je osuđena 10 godina zatvora. Da li je doktor Vojislav Šešelj iz čitave ove bitke, da je tako nazovemo, izašao kao pobednik ili ne? Jeste, ako mene pitate, ja nisam neko ko je, da kažem, politički fan Vojislava Šešelja, nisam, ali kao pravnik i kao neko ko je, da kažem, srodne, ne srodne, nego iste struke, vrlo često sam gledao njegove nastupe u Haškom tribunalu. Smatram da je Vojislav Šešelj čovjek izuzetnih kapaciteta koji je jedini, ne jedini, uz predsjednika Slobodana Miloševića, uspeo da se suprotstavi toj aždaji. Ja sad moram malo da izađem iz terminologije svoje struke i da govorim narodskim jezikom. Uspeo da se suprotstavi Haškom tribunalu, uspeo svojom snagom volje i da ga dovede do apsurda. Jer pazite, neko ko se za svoja procesna prava borio štrajkom glađu, ja ne mogu da ga ne poštujem. Ja se sećam da su njemu njegova procesna prava u Hagu bila kršena na najgrublji mogući način, da su bila ugrožena, on se za ta svoja prava borio štrajkom glađu i izborio se. Izašao je kao pobednik, ova presuda je po meni još jedna od, kako bih vam rekao, eksera u taj kovčeg kojim se sahranjuje Haški tribunal. Verbalni delikt je nešto za što su se upravo svi podržavaoci Haškog tribunala, kad kažem podržavaoci, upravo ti predstavnici civilnog društva koji su se ovdje upinjali da podrže taj Haški tribunal, zalagali kao nešto što mora da bude tekovina
savremenog društva, odnosno civilizacijska tekovina kojom se taj verbalni delikt mora izopštiti kao bilo kakav protivpravni, odnosno akt, odnosno društveno neprihvatljivo ponašanje. Sada je Vojislav Šešelj osuđen za šta? Za verbalni delikt. Pa čekajte, na 10 godina zatvora za verbalni delikt. Zbog čega? Zbog toga što Haški tribunal prosto ne može da podnese da je neko uspeo da ga do te mere razgradi. Dobro. A Vojislav Šešelj jeste uspeo da razgradi Haški tribunal, doveo ga je do apsurda, napravio ga je smešnim i ja ne mogu da kažem da ja ako išta poštujem tu njegovu borbu i tekako poštujem to što je on u Haškom tribunalu napravio i time je na neki način sebe i upisao u neku istoriju, ne samo pravnu istoriju, već i u istoriju našeg naroda, čovjek koji je uspeo, koji je sam otišao u Hag, sam otišao, znači toga moramo da budemo svjesni, predao se, otišao, dostojanstveno, borio se tamo sa njima, vrlo dostojanstveno, fanatično, i pokazao da fanatizam, odnosno da nekada i snaga duha, ali pre svega istina. Istina. Pre svega istina i argumenti mogu da pobede. Tako da, evo, nadovezat ću se i na ovo što smo vi i ja malo čas govorili, možda upravo i taj fanatizam Vojislava Šešelja može da bude nešto na što se treba negde i ugledati kada se borite protiv tih sistemskih anomalija. Kad kažem sistemskih anomalija, to su sistemske anomalije gde jedan pojedinac ne može mnogo da učini, ali prosto može da pruži otpor tim sistemskim anomalijama. Jel, pazite, princip, danas smo zaboravili svi da je princip možda jedna od najznačajnijih ljudskih kvaliteta. Danas je merilo sistema vrednosti društveni uticaj, odnosno, ne znam, novac i tako dalje. Ako imate društveni uticaj koji realizujete kroz moć, kroz novac i tako dalje, vi ste neko koji je uopšte društveno prihvatljiv i koga javnost doživljava kao i promotera, odnosno kao ideal nekog sistema vrednosti. Međutim, ukoliko istrajavate u nekim svojim principima, rizikujete da postanete i da budete percipirani kao neko koje, ne znam kako to da nazovem, a da ne upotrebim neku neadekvatnu reč, rizikujete da vas neko percipira i kaže, to je ludak. Zato što se fanatično i dosledno zalaže za svoje stavove. Ali ipak princip i doslednost je nešto što predstavlja aksiom, odnosno fundament svakog sistema vrednosti. Ima neko na telefonskoj vezi, gospodine Simoviću. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje vama kao voditelju vašoj televiziji i advokatu koga izuzetno cenim i volim da ga gledam na televiziji i slušam. Dobro, hvala, poštovanje vama. Htjela bih da postavim pitanje, pošto Šešelj nije izvodio svoje svedoke, da li je i to dovoljno što je na konto ovih koji je tužilaštvo izvelo, da li je to bilo dovoljno ili je bilo bolje da je izveo Šešelj i svoje svedoke? To je pitanje. Hvala vam puno. Hvala vam što ste se javili. Pazite, ne bih sad... Šta bi bilo kad bi bilo? Da, šta bi bilo kad bi bilo, ne bih mogao da... Ali da su mu kršena prava, jes. Da su mu kršena prava u Hagu, da kažem, u prestonici civilizacije evropskog prava i tako dalje, jes. To je nesporno. To čitava i pravnička, pa i nepravnička svetska javnost zna. I ako je iko uspeo da dovede, ponavljam još jednom, taj Haški tribunal do apsurda, to jeste Šešelj, ja se ne slažem sa njegovom politikom, to ću odmah da vam kažem, nisam njegov politički fan, bio ni onda pa ni sada, ali da je čovek izuzetnih kapaciteta i da je neko na koga se pravnici, kolege, trebaju ugledati u smislu znanja, stručnosti, doslednosti, fanatičnosti, ne mogu da kažem da nije. Ne samo da ne mogu da kažem da nije, nego Šešelj jeste neko ko je na neki način i pomerio granice, da kažem, neke pravne borbe, radeći to u Haškom i boreći se u Haškom tribunalu. Dobro, ali evo kao gledateljka je postavila pitanje da je izveo svedoke, da li bi nešto bilo drugačije? Da vam kažem, ne verujem. Iskreno vam kažem, ne verujem. Imali smo prvostepenu presudu, sad imamo drugostepenu. Dr. Šešelj će nastaviti i dalje da se bori, uložit će i vanredni pravni lek što treba da uradi svakako. I siguran sam da će on to raditi, da će on iscrpiti sva pravna sredstva. I to je to što također treba ceniti. Znači,
nema... Dobro, što je njemu ostalo sada? Da traži nadoknadu za ovo... Ne, preispitivanje. Ne može da traži nadoknadu, nego koliko sam ja upoznat, on može da traži to vanredno preispitivanje presude. To je takozvani vanredni pravni lek. I ukoliko se desi neko čudo, a čudo se možda nekada i desi, postoje, da kažem, i tamo u tom Haškom tribunalu časni čestiti ljudi, ako se ne varam, to je onaj sudija Patrik Rob. Ne, da, nije, nije. Da li je Patrik Rob, neću da, da li citiram, nemojte me, da me možda i grešim, ali znam da, da postoji sudija koji je vrlo često izuzimao mišljenja. Izuzimao mišljenja, znači izuzeo mišljenje u određenim situacijama, postupao vrlo časno i čestito. Ali imajući u vidu kako je taj sud prvo strukturisan, kako je stanovljen, kako je osnovan. Zašto je osnovan? Šta je njegov cilj? Taj sud je, u stvari, ovdje nam se serviralo da je taj sud ustanovljen radi pomirenja. Ne. Taj sud je ustanovljen da bi i dalje produbio konflikt i sukob među narodima na Balkanu. I dalje. Znate, da kada oslobode tamo nekoga Hrvata, odnosno, ne znam, hrvatskog generala, koji je sinonim za srpske žrtve koje su proterane iz Hrvatske, gde je proterano preko 500.000 ljudi. Ti ljudi njega vide kao sinonim, a tamo se negde neko veseli zato što je on oslobođen. Pazite, ja ni ne osporavam nečije pravo nekog naroda da to doživljava kao svoju pobedu. Ali onda taj sam Haški tribunal je suprotno samom sebi. Jer čitava njegova delatnost, sve njegove aktivnosti su dovele ne do pomirenja, nego do daljeg produbljenja konflikta na teritoriji čitave bivše Jugoslavije, odnosno čitavog Balkana. Jedni se raduju, drugi tuguju. Na teritoriji koja je još uvek rovita. Ne samo da je rovita, na neki način je on indirektno najmanje, a vrlo verovatno i direktno je dovodi do daljih turbulencija, odnosno do produbljenja daljih nestabilnosti na Balkanu. Da, gospodine Simiću, evo, volim samo da kratko prokomentarišemo i ovaj naslov iz Dnevnog lista danas. Da li Šešelj može da ostane poslanik? Pa evo, Marko Đurišić kaže da niko ko je osuđen za ratne zločine ne bi trebalo da učestvuje u političkom životu jedne normalne demokratske zemlje. Da vam kažem. E sada, ja bih prvo postavila pitanje da li smo mi zaista demokratska zemlja. U ovo prvo ne bih žela da ulazim, nije umesno. Pa onda da vidimo sve ovo. Pa da vam kažem, sad da li smo demokratska zemlja ili nismo, ja... Možda jednog dana, ja se nadam da jesmo, želim da verujem da jesmo, da li jesmo, da li nismo, ne znam, ne učestvujem u političkom životu. Dobro. Mislim, ta izjava gospodina tog, kako se zove? Đurišić. A ko je taj gospodin uopšte? Dobro, evo. Je li on neki doktor prava ili šta je? Nije doktor prava. Nego? A po čemu je poznat? Dobro, nećemo sad o tome. Pa ne, dobro, Šešelj je barem doktor prava. Dobro. Barem. Dobro. Tako. Pa znate i sami da danas svako ima pravo da komentariše u medijem. Mislim, ja ne branim Šešelj, uopšte, odmah da vam kažem. Znači, njegova politika mi sad apsolutno nije bliska. Dobro. Niti uopšte, niti mi je ikada i bila. To moram odmah da vam kažem. Znači, ja branim neki princip, neko ko se, svako ozbiljno društvo će stati iza svakog svog sugrađanina koji se dostojanstveno i dosledno borio protiv neke nepravde, protiv neke sile, koju prema tome smatram da i naše društvo, ukoliko pledira da bude ozbiljno i odgovorno, mora stati iza svakog svog sugrađanina. I u tom smislu moj stav je prema borbi Vojislava Šešelja u Hagu nepodeljen. A taj komentari, da li može, pa zašto ne može da bude, ili ga narod izabrao? Jeste. Pa? Zašto? Znači, to ja isto govorim i tamo ovome našem, nazovi, predsjedniku advokatske komore koji je abdicirao u korist svog oponenta zbog toga što jednog i drugog kontrolišu nevladine organizacije. Pa sam mu isto rekao, kako ti možeš da izađeš javno na televiziju i da protestuješ protiv izborne volje naših građana? Možda se ona tebi ne sviđa, a to je tvoj problem. A s druge strane, želiš da se poštuje izborna volja advokata. Pa čekaj, kako to? Znači, onda si sam po sebi kontradiktoran. Ti očigledno nemaš ni dovoljno tog političkog iskustva, iako si u politici preko 30 godina. Promijenio si sve stranke, pa nisi naučio da ne možeš da budeš kontradiktoran u dva različita smera društvenog delovanja. Prema tome, jasna je stvar ukoliko vas je neko izabrao, ukoliko imate legitimitet i legalitet, niko vam taj legitimitet ne može uzeti. Pa,
koliko god da vas je taj tamo Haški tribunal osudio. Da, ne znam koliko je gospodin Đurišić u politici, ali evo, trenutno je poslanik socijaldemokratske stranke, ako to uopšte... Koja beše to stranka? Da, ne znate, jel? Pa ne znam, ja stvarno te, ja ne mogu da... Stranka Borisa Tadića, hajde da tako kažemo, da. Dobro jutro. Imaju još stranke. Imaju još uvek, da. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, pozdravljam vašeg gosta i cenim ga i slušao sam ga dosta puta i njegovo mišljenje o Haškom tribunalu blago rečeno je ulepšano. Taj sud je više liči na neki Hitlerov sud ili šta ja znam, neki sud nacističke Nemačke koji bira svoje sudije i sprovodi noć dugih noževa. Ako mogu još jedno pitanje, da li postoji u advokaturi dve vrste advokata? Jedna grupacija koja izlazi iz nekih bezbednostnih službi, čini mi se da oni imaju veći uticaj, a oni postoji advokata. Kad se penzionišu, imaju veći uticaj, a izgleda da su sticali diplome pouzećem, znate, pouzećem. I tako da su oni uticajniji i zato nam se javljaju ovi slučajevi da je preča odluka ovog nižeg suda od višeg suda. Hvala vam. Hvala vam što ste se javili. Interesantan komentar. Pa interesantno pitanje. Pazite, svaka profesija pa i advokatura ima svoje anomalije. Ja nisam neko ko je sklon da se pežorativno izjašnjava o bezbednostnim službama. Bezbednostne službe jesu jedan društveni segment, jesu takođe jedan institut, odnosno institucija svakog društvenog i ustavno-pravnog sistema. I ne bih se ni na koji način negativno izjašnjavao o službama bezbednosti. Da li tu postoje zloupotrebe i da li se nekada i nekom manipulacijom proture i neki lični interesi kroz delatnost pojedinih bezbednostnih službi ili nekih njenih delova, ne isključujem da je to moguće. Ali prosto, ukoliko želimo da verujemo u svoju državu, ja želim da verujem u svoju državu, zato što sam nebrojeno puta govorio izuzev porodice, odnosno kao osnovnog nukleusa jednog društva, jer porodica jeste osnovni nukleus jednog društva, uz sve različitosti, odnosno pravo na izbor koje nam se danas nameće, danas se pravo na izbor nameće i pravo na različitost. To se nameće. Dobro. A ne stavlja se kao mogućnost, već se nameće. Porodica je nesporno osnovni nukleus društva, a ono što jedino može biti preče i svetije od porodice jeste svoja država. Jer ako nemate odnos prema svojoj državi, prosto nemate odnos ni prema svojoj porodici. Ne možete imati odnos ni prema svojoj porodici. Kako je neko nekada zakucao na vrata vaše države, tako će nekada zakucati i na vrata vaše porodice. A da li ima pojedinaca u advokaturi koji čak i žele i nude se pojedinim, da kažem, centrima moći? Da, ima. Ima pojedinaca. Pa evo, te nevladine organizacije i one su nešto slično bezbednostnim službama. Ja ne mogu baš da napravim jasnu distinkciju. Da. Znači, između nevladinih organizacija i bezbednostnih službi. Ako imamo situaciju da nevladine organizacije kontrolišu advokaturu, da su nevladine organizacije derogirali volju advokata Beograda i Srbije na najvećoj skupštini advokatske komore koja je održana 10. juna u Sava centru, pa da imamo, znači, stvaranje privida kako je jedna grupa advokata navodno lojalna državi, a u stvari nije, onda na šta to sve liči? Već na neko zamešeteljstvo, na nekakve, ne znam ti ni ja šta. Zakulisne radnje. Advokatura je vrlo transparentna profesija. Advokatura nije profesija koja treba na bilo koji način. Advokatura treba i mora da ima jasan stav o svemu, o svim društvenim. Možda on ne treba da bude uvek unificiran. Ne treba da bude uvek unificiran, ali advokatura kao snaga 9.500 intelektualaca
bez obzira da li sad je, da li tu, da kažem, ima i tih ljudi sa privatnim fakulteta i tako dalje, ali advokatura kao društvena snaga 9.500 intelektualaca treba i mora da ima određene stavove po osnovu svih društvenih pitanja. Ono što je gledalac postavio kao pitanje, prepoznaje se. I upravo, da kažem, u ovoj podvojenosti advokatskih komora, gde je jedna grupa uspela, gde je jedna manjina, gde apartheid je uspeo da derogira volju većine, možda jeste nešto na što ukazuje naš gledalac, ali ja to ne mogu da tvrdim i neću da tvrdim, zato što i pored svega ja verujem u ustavno-pravni sistem svoje države i smatram da sve anomalije koje se dešavaju treba da budu vidljive. Jer što su vidljivije, to će biti manje prostora za manipulaciju onima koji žele da svojim aktivnostima manipulišu određenim procesima, odnosno da usmeravaju i kanališu određene procese. Da, gospodine Simiću, evo, vratila bih se na priču indirektno o radikalnoj stranci. Rekli ste da niste fan te politike, ali ste svakako i tekako upućeni i prilično nepristrasni kada govorimo o pojedincima, pa bih tako voljela i da se to osvrnemo na odlazak jednog zaista zdravog pravnika, gospodina Krasića. Ja ću ga tako nazvati, a mislim da nisam pogrešila. Niste pogrešili. Gospodina Krasića sam također voleo vrlo često da slušam i mogu reći da pored toga što je bio izuzetan pravnik, barem iz onoga što sam ja nebrojeno puta čuo slušajući ga, čovjek koji je također bio vrlo dostojanstven, vrlo istrajan u svojim stavima, nekada možda malo i drugačiji u odnosu na stil same radikalne stranke, ali možda jedan od, da tako kažem, ljudi sa javne političke scene koji je meni bio vrlo, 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 da kažem, blizak po nekim svojim životnim stavovima, životnim vrednostima i na kraju krajeva prema nekim svojim društvenim stavovima. Čovjek koji je vrlo često, bez obzira na svoju pripadnost određenoj političkoj stranci, znao stvari da nazove pravim imenima, pa čak i da te svoje stavove iznese na jedan vrlo onako adekvatan način, odnosno na jedan način, kako smo već rekli, koji je možda malo drugačiji u odnosu na stil partije koje je pripadao. Po meni velik, ne po meni, nego siguran sam i po svima, veliki gubitak i za javnu scenu, i za političku scenu, a i za pravničku javnost. Ono što ja prepoznajem jeste da je gospodin Krasić bio izuzetan pravnik. Izuzetan pravnik, možda uz Vojislava Šešelja i najveći poznavalac. Ima dosta pravnika u različitim političkim strankama, ali izuzev njega nisam primetio da se bilo ko toliko, da kažem, udubljuje, odnosno da se toliko interesuje za stvari o kojima govori i za stavove koje zastupa, tako da stvarno jedan veliki gubitak. Da, ja moram da vam kažem, nedavno je u ovoj emisiji gost bila Smiljana Glamočanin Varga, potpredsjednica Skupštine Vojvodine i svakako član radikalne stranke. I javljali su se gledalci i pitali baš za gospodina Krasića i zaista moram da primetim, to je jedan od retkih političara za kog upravo to niko nije imao da kaže ništa loše, već su se svi pitali zašto ga nema dugo na političkoj sceni. A onda je potom Smiljana rekla još nešto što je dopunilo čitavu priču, da je to jedan od retkih političara kog poštuju politički protivnici, što danas nije slučaj. Pa i ljudi koji ga ne poznaju, ja ga nisam imao priliku da ga poznam, ali mogu da kažem da imam nepodeljeno poštovanje i prema njegovom političkom i pravničkom radu. Ima li, gospodin Simić, među mlađim advokatima neko ko zaslužuje vaše poštovanje? Ne morate mi svakako reći ime i prezime, ali... Naravno, ima masa mojih mladih kolega. Pre neki dan sam u sticajem okolnosti u svojoj kancelariji razgovarao sa dvoje apsolvenata pravnog fakulteta i mogu vam reći da me je iznenadila njihova obaveštenost, odnosno njihova volja da se zanimaju i interesuju za stvari koje nisu, da kažem, toliko usko vezane za samu struku. Jer pazite, biti pravnik ne možete, naravno, struku morate znati i poznavati. Morate. To se kaže u malom prstu, treba da imate. I morate raditi na tom. I morate, znači, prosto, ako niste stručan, nemate, ne možete imati. Ali naravno, znači, pravo kao pravo nije, ne može biti odvojeno, da kažem, od samog društveno-političkog momenta, odnosno od nekih društveno-političkih prilika. I te dve stvari su i tekako vrlo bliske. Tako da, ono što moram da primetim, to je da ovo savremeno društvo rađa neke moderne pristupe
moderne pristupe. Ja, na primjer, te neke društvene mreže i te stvari nemam, ne poznajem ih i tako dalje, ali mislim da savremeno društvo na neki način kao da slabi kapacitet. Mm-hmm. Kapacitet koji su nekada i koji se nekada rađao i stvarao u pojedinim strukama, pa i u pravnoj struci. Prosto danas je sve nekako pojednostavljenije, banalnije, tako da su veliki izazovi da vi ostanete dosledan, da ostanete principijelan i da na kraju krajeva postanete i stručan. Ja ne mislim da sam još uvek stručan. Ja i dan danas učim. Sve o čemu mi danas govorimo, pa i ove anomalije su jedno iskustvo. Uh-huh. Postavlja mogućnost, možda i ja grešim, ali prosto neke stvari su ipak i 1+1 nikada ne mogu da budu 3. Osim ako računa neko ko ne zna da računa. Da. Osim ako nemate neki kalkulator kojim kalkulišete i neke vanvremenske, odnosno vanvremenske stvari, odnosno ukoliko se bavite nekom algebrom koja ima koja je samo vama znana, odnosno imate neku matematiku koja je, da kažem, malo u disproporciji u odnosu na stvarno stanje stvari. Potkrepljeno i nekim drugim naukama, ne samo matematikom, jasno. Voljela bih, evo sad ste pomenuli mlade ljude, eto toliko nam je vremena ostalo do kraja našeg razgovora, svega 5 minuta, da damo neki savjet, jer čujemo često, najviše je pravnika i ekonomista. Kud će oni svi sa tim diplomama, pričamo o državnim fakultetima i tako dalje. Međutim, evo u Beogradu, ako se ne varam, 4.500 advokata ima. Da, u Srbiji 9.500, to je neki podatak koji sam dobio. Da li je tačan ili nije? Ali ponavljaju ga često, pa pretpostavljam da se može. Od 4.500 advokata svega nekolicina je uspjela nekako da se izdvoji. Vi ste među njima. Hajde da damo savjet mladim ljudima koji su na prvoj i drugoj godini pravnog fakulteta, koji su absolventi, završavaju, tek treba da uplove u te vode. Na koji način biti u redu stručan, to nam je valjda svima jasno. Ali biti drugačiji od drugih, izdvojiti se, to nije ni malo lako. Upornost i doslednost. Pazite, ja nisam... Samo to. Pa upornost i doslednost. Pa mnogi su uporni, gospodine Simiću. Pa i dosledni, i dosledni. Pazite, ja u svojoj karijeri sam imao različite uspone i padove. Kada sam završio fakultet, moji prvi poslovi su bili tekako frustrirajući. Aha. I bili su daleko od toga da zadovoljavaju moje želje, ambicije, potrebe. Međutim, i to sam morao tada da radim. Ne pričamo materijalnim stvarima, tako ne pričamo materijalne. Pazite, materijalne stvari nema... ono što je u advokaturi stvar koja, na primjer, mene pokreće jeste kada negdje u nečem uspete, kada pobedite. Kada kažem pobedite, nije to takmičenje psa trka na 100 metara ili ne znam, kada pobedite. Ali prosto kada advokatura je profesija gdje ste vi na tržištu. Naravno, pojedine kolege odabiraju taj neki lakši put, udobniji, u šuškani, da se zaposlite negdje u državnu upravu, u lokalnu samoupravu. Ja sam prošao i kroz to. Dobro. Ja neću da kažem. Meni nekada, kad hoće moji oponenti u advokaturi, da mi nešto spočitaju, oni kažu ti si činovnik. Pa jeste. Prošao sam i kroz tu državu. Pa šta je to? Je to ružno? Nije to ništa ružno. Ja sam, verujte mi, sa Dorčela sedao u autobus 37, putovao do Banovog brda 40 minuta u Banovom brdu, sedao u Lastu i putovao u Barajevo da tamo radim svoj pravnički posao. I to mi je jedno veliko iskustvo koje ću pamtiti čitav život. I nije mi bilo. Imao sam i poprilične godine tada, moji, da kažem, vršnjaci su već bili onako... U svojim kancelarijama. Pa ne samo u kancelarijama, različiti vršnjaci. Aha, neki su bili već poprilično uspešni i ne znam, onako svoji na svome, mislim svoji na svome, po znacima navoda. Trajati je nešto što je najzahtevnije, odnosno što je najveći izazov. Ali i to je posao. I to je posao, ja ga pamtim. Radio sam različite stvari dok nisam pronašao sebe. U ovoj profesiji sam dobio šansu koju sam na neki način i sam stvorio da realizujem sve svoje kapacitete. I to je, ja sam se u tome, neko će se pronaći u nečemu drugom. Dobro. Advokatura je jedno, nauka je drugo. Znači, stručnost u advokaturi, odnosno stručnost u pravosuđu je potpuno drugačija od nekog naučnog rada. Postoje ljudi koji su nepodobni, nego koji prosto mogu da se isključivo bave naukom i tu sebe mogu da pronađu. Svako mora da sledi sebe, svoje instinkte, svoj put, da se odupre
pojavama koje se plasiraju kroz sredstva javnog informisanja, kroz medije, pre svega kroz društvene mreže, jer danas su društvene mreže mnogo opasnije sredstvo manipulacije nego mediji. Da se nadovežem pre svega kroz Twitter. Twitter, da, da, da. Ja nemam taj Twitter, poželao sam neki dan da ga imam, da odgovorim tamo na nešto, ali da. Ali prosto svako mora da bude da bude sposoban da se odupre, odupre nekim vrednostima ili kvazi vrednostima koje mu se plasiraju, koje nisu u skladu niti sa njegovim karakterom, niti sa njegovim, da kažem, niti sa njegovim bićem, i da negde pronađe sebe. Ukoliko niste zadovoljni svojom situacijom, potrudite se da je promenite. To je, nije uvek sve sjajno i bajno, nekada stvari umeju da budu jako bolne, ali kada padnete, ustanete, idete dalje, to je to. Sada moramo da prekinemo razgovor. Bilo mi je zadovoljstvo ovog petka družiti se sa vama, bez obzira što je petak 13. i hvala vam na sve još... proteklo kako treba. Da. Ja se nadam. Hvala vam, gospodine Simić, još jednom. Poštovani gledalci, u nastavku emisije Uz jutarnju kafu slušamo i gledamo najvažnije vesti zemlje i sveta. Odmah nakon toga gospodin Nedeljko Dražić će mi se pridružiti u studiju, a nakon njega pričamo o jednoj dobroj knjizi, tako da je više nego dovoljno razloga da ostanete uz nas sve do podneva.